Prirodni imunitet jeste trajna zaštita i praktično nema obolevanja nakon prirodnog imuniteta. Kod vakcinalnog imuniteta, znači, nije potpuno ista situacija. Oni koji su primili dve doze vakcine sasvim sigurno imaju zaštitu. Oni koji su primili jednu dozu imaju zaštitu, ali nedovoljno da ih u nekim situacijama potpuno zaštiti od ispoljavanja bolesti. Međutim, kako javnost nije edukovana, kako se samo jednoj maloj grupi lekara, zapravo propagatora obavezne vakcinacije, daje prostor u medijima, onda vi možete da nahuškate narod i javno mnjenje da su nevakcinisana deca kriva za epidemiju. Što nije tačno, jer smo mi tražili podatke, pomenuh vam Torlaka, o prvih 24 slučaja u našoj zemlji. Prva dva slučaja su se dogodila 29.9.2017. na Kosovu i Metohiji i oba su bila vakcinisana, i to duplo. Dakle, poslednja vakcinacija im je bila pre par godina, to su ljudi od 16-17 godina.